U 24 časa smo imali dva važna sastanka. Naime, gradonačelnik i ja smo otišli u kabinet premijerke Republike Srbije i tamo razgovarali sa njom o nekoliko važnih stvari. Ja ću govoriti o ovome što ste mi pitali, a to je rekonstrukcija Doma vojske. Da pomenem i to da je za sada država sa 3,5 miliona eura pomogla rekonstrukciju Doma vojske. Međutim, ono što gde smo mi veoma zainteresovani jeste i rekonstrukcija sale, što je do nas, mi smo učinili, projektna dokumentacija postoji, važeća građevinska dozvola sa predmerom i predračunom radova postoji i konstatovano je da fali nekih 108 miliona dinara, znači oko miliona eura, i premijerka je zaista na najbolji način izreagovala. Mi smo tražili mogućnosti da se taj novac pronađe i ona je rekla da će učiniti sve što može. Ja sa punim poverenjem u njene reči sam danas takođe gradonačelnik ja i savjetnik u Ministarstvu kulture razgovarali o tome i mislim da smo na pravom putu. Dakle, ne govorim da smo rešili problem, da smo pronašli sredstva, ali mislim da ćemo na sledećem sastanku, gde će i ljudi iz Ministarstva kulture takođe biti, kao iz Ministarstva za kapitalno ulaganja, da pronađemo način da rekonstruišemo i salu Doma vojske i time imamo celokupni niz. Dom vojske, sala Doma vojske, sala Doma kulture, gde smo konkurisali preko gradova u fokusu, i fasadu Doma kulture, najveći objekat javne namene u gradu u oblasti kulture, će, nadam se, u sledećoj godini biti kompletno renoviran i stavljen u funkciju.